Dobrodošli u drugu epizodu Olimpijskog podcasta i u njoj momak, čovek ili kako već da definišemo vrhunski sportista i već veteran, a pritom ja se sećam ne tako davno, pre 13 godina bio si klinac koji je došao u Peking. Čaba Silađi, čovjek koji se priprema za svoje 4. olimpijske igre. Je li tebi tih 13 godina kao što se čini nama kibicerima proletelo ili nije? Pa ako pogledam, ovako jeste. Međutim, kad shvatim šta sam sve prošao u životu, da budem tu gde jesam i da se borim za 4. olimpijske igre, to su jako dugačke godine. Međutim, mislim da sam sve uradio u svojoj sportskoj karijeri kao što sam trebao i kad bih mogao da vreme vratim nazad, sigurno bih uradio sve isto. Vratit ćemo se na to nazad. Hajde prvo te pitam kako si preživao 2020. godinu i koliko je ona u stvari bila jedino što ti nije trebalo u ovoj fazi karijere i takav razvoj događaja, u stvari najgora stvar koja je mogla da se desi. Pa složit će se sve moje kolege da je to bilo možda najteži period svima nama u karijeri, ali preživjeli smo to jer mislim da smo svi mi koji smo olimpijci smo mentalno izuzetno jaki. Neko je možda malo teže, neko je možda malo lakše to preživljavao, ali samo smo se fokusirali da bar u tom nekom karantinu probamo da se održimo u životu. Svi smo se slašni kako smo mogli i mislim da smo izašli možda još jači posle te godine. Žargonski isplivali ste, jel? Bez obzira na okolnosti. Da li nam takva godina daje za pravo da verujemo da će ova 2021. biti mnogo bolja, kakva god bila? Pa sigurno će biti drugačije nego što je trebalo da bude ona prava olimpijska godina. Sigurno će ono što smo radili dok nas niko nije gledao tokom prošle godine dati rezultat u 2021. Ono što je najbitnije, mi nismo imali takmičenja. Znači da smo bili apsolutno van fokusa javnosti, sve možda nekih uključenja da nas pitaju kako preživljavamo karantin, ali u suštini mi smo se ponašali, barem ja, ali verujem da sve ostale moje kolege, kao da se ništa ne dešava, u smislu da je sve normalno i kao da ima takmičenja i da i dalje jurimo neka manja takmičenja sve do tih dočuvanih olimpijskih igara. Tako da kako se država ponovo otvorila u maju mesecu, ponovo smo ušli u bazen nakon 2 meseca pauze i u suštini borili smo se sve do septembra da posle nekoliko meseca dođemo na tu neku nultu tačku. Da eto, možemo nešto da treniramo. Sve do avgusta, septembra to je bilo, ajde, neću da kažem da sam učio da plivam, ali u suštini na tom profesionalnom nivou ja sam učio da plivam. Tako da moje prvo takmičenje i moj prvi nastup je bio tek sredinom novembra meseca i to u malim bazenima koji mi nisu baš jača strana. Ali je bio stvarno fantastičan osjećaj ponovo se takmičiti i u stvari shvatim da sam taj period od više od pola godine čekao i naporno radio baš zbog toga. I nakon toga sam, čini mi se, imao čak i vojvođansko prvenstvo koje preskačem već godinama. I nikad nisam nastupao na tom takmičenju, ali naravno da sam sad iskoristio priliku da skočim trku. I tek negde početkom decembra, sredinom decembra sam imao prvu pravu trku u olimpijskom bazenu na prvenstvu Mađarske, gde sam ponovo, ajde da kažem, potvrdio tu olimpijsku normu. Iako možda u tom trenutku bio malo nezadovoljan vremenom, ali obzirom da je to ipak kao olimpijska norma i ljudi se stvarno muče da to dostignu, bar u mom sportu, moram biti zadovoljan jer ipak stvarno je bila luda godina i eto, ipak sam uspeo da zatvorim nekako tu 2020. godinu sa jednim solidnim rezultatom. Znači imaš dobar rezultat iz 2019. 20. da očekujemo i 21. Da te pitam nešto, 4-godišnji olimpijski ciklus je nešto što postoji u svakom sportu kao važna stvar i orijentacija kako, kada, koliko radiš, kada pokušavaš da stekneš pravu formu. Jesi li se zabrojao i ti i ostali sportisti sada? Kada u stvari počinješ ti pred veliko takmičenje kao što su olimpijske igre da u glavi odbrojavaš i da... Je li to bilo pre korone ili... Pa ne znam. Kao što sam rekao već jednom u nekom uključenju baš tu za vreme lockdowna, moje mlađe kolege su dobili godinu dana gratis ili ekstra godinu dana. Međutim, ja nisam dobio godinu dana gratis, ja sam izgubio 3 godine. Zato što olimpijski ciklus traje 4 godine i tako zidamo sezone da iz godine u godinu ti tu gradiš nešto i tempiraš. Naravno, evropska, svetska prvenstva su tu. Međutim, početi
jednu predolimpijsku godinu sa 2 meseca pauze u našem sportu je nezamislivo. To je prosto, da uporedim, nikad u svojoj karijeri nisam napravio dužu pauzu od 3 nedelje. I sad sam napravio 8 nedelja, čak možda i ušao u 9. nedelju pauze. Tako da, kako bih objasnio, kontinuitet u ovom sportu je izuzetno bitan. Ovaj sport je specifičan jer mi nismo mogli nikako da improvizujemo ništa. Mi smo mogli da trčimo, što inače ne radimo, zato što su nam, ne znam, zglobovi su nam tako mekani i često nas boli kuk, boli nam neki, da li koleno ili skočni zglob. Tako da morao sam da trčim i naravno radio sam sa tegovima, međutim to nije ono što meni treba. Drugi sportovi su nekako ipak mogli nešto parcijalno da urade u parku, u dvorištu, u stanu, međutim mi smo imali stvarno ozbiljan problem. Tako da ja bih rekao da je ovaj lockdown pre svega štetio meni u tom nekom olimpijskom smislu, ali drago mi je da sam tu gde jesam trenutno sa formom, da mi je neko rekao da ću ipak završiti olimpijsku godinu tu 2020. sa isplivanom A normom, mislim da bih oberučke prihvatio to. Pominješ često reč olimpijski i ljudi koji prate i vole sport znaju da su olimpijske igre nešto posebno, ali imam utisak da većina ne shvata koliko su olimpijske igre drugačije i koliko su daleko od svih ostalih sportskih događaja. Ti, ne mogu da kažem da je to sreća, pošto si zaslužio, ćeš u Tokiju 4. put plivati na olimpijskim igrama. Više puta si rekao da je osjećaj različit, ali da je suština ista. Da je svaki dolazak na takav događaj potpuno ista emocija i potpuno ista strast. Kako bi opisao to suočavanje prvo sa Pekingom, a onda kasnije ponavljanja u Londonu i Riju? Pa svake igre imaju neku svoju priču, bar iz moje perspektive. Peking sam stvarno doživeo kao neko nagradno putovanje nakon veoma, veoma uspešne juniorske sezone, gde sam ja samo 3 ili 4 dana pred sam odlazak u Peking postao evropski juniorski prvak i to ovde u Beogradu. Tako da i pre toga sam osvojio, čini mi se, srebro i bronzu na svetskom juniorskom prvenstvu u Montereju. I samim tim ja sam taj odlazak doživao sa nepunih 18 godina zaista kao jedno nagradno putovanje ako sam ja otplivao tu normu. Ali čisto da ljudi razumeju kakav je način da se kvalifikuje jedan plivač. Postoje A i B olimpijske norme. I ono što je jako bitno reći, što ja moram priznati pre svega sebi, da sam ja i u Peking i u London otišao sa B olimpijskom normom. S tim da u Pekingu sam ja otišao kao čovek koji ima najjaču B olimpijsku normu u mojoj disciplini, dok London je već bio sasvim neki drugi mehanizam gde su oni popunjavali kvote plivača sa olimpijskim normama i nakon toga su pravili rang liste sa plivačima koji imaju B olimpijsku normu i oni su dobijali poziv. Ja sam dobio poziv za London, ali sad kad pogledam unazad, rekao bih da sam tu imao sreće i da sa nepunih 18 godina to nije bilo bitno, jer mi nisu olimpijske igre bile u fokusu, nego sasvim neke druge stvari. I to nekako osjećam da sam zaslužio, dok London i dalje imam taj neku gorčinu u ustima da ipak to samo B olimpijska norma i da možda meni nije bilo mesto tamo. Međutim, posle Londona i naš olimpijski komitet je usvojio pravilo da iako MOK pozove plivače sa B olimpijskim normama, neće ih voditi. Tako da samim tim i pritisak je bio na nama dosta veći. Ali ipak Rio je za mene dosta bitan jer sam tad prvi put otišao sa olimpijskom normom. Možda baš zato, a? Možda si morao da isplivaš. Tako da rekao bih da nisam siguran, ali mislim da se A olimpijske norme formiraju po tome da se gledaju prethodne olimpijske igre i čini mi se 14. mesto. Znači u Londonu 14. mesto je bila A olimpijska norma za Rio. Tako da samim tim ipak sam ostvario jedan ozbiljan rezultat i zasluženo sam otišao tamo. Ali moja nesreća ili nesreća onih koji plivaju moju disciplinu je da baš u toj disciplini 100 metara prsno se nenormalno popravljaju vremena iz godine u godinu. I ako pogledamo hronologiju olimpijskih A normi, onda ćemo vidjeti da je A norma za Peking bila 1.01.50, čini mi se,
Za London je bila norma 1.01 nešto 2, dok već u Riju je olimpijska norma bila 1.0060, a sad za Tokio 59.90. I sad vi ako pogledate da na svake 4 godine se ta granica spušta po pola sekunde, pa čak i jače, jer razlika između Londona i Rija u normama je više od pola sekunde, onda vidite da strašno napreduje plivanje. Moja disciplina je najsporija disciplina od 4 discipline i samim tim verovatno tu ima najviše prostora za napredak. Tako da, nažalost, dok druge discipline, kad imate olimpijsku normu, ipak garantuje skoro ulazak u polufinale ili u top 16, to apsolutno ne važi u mojoj disciplini. Tako da 59-92, čini mi se, olimpijska norma, siguran sam da neće garantovati ulazak u polufinale. Iako bi bila medalja pre 13 godina. Apsolutno, to nećemo da pričamo. Da. A reci mi, kako to ljudi koji prate sport, koji gledaju olimpijske igre, ja sam bio 2 puta i donekle sam uspeo da dođem, ali ono najvažnije nisam video. Kako izgleda selo, šta se dešava unutra, koliko je to drugačije u odnosu pre svega zbog šarenih sportova i ljudi koji se bave nečim što je samo sport, kao i ovo tvoje, a u stvari potpuno drugačije. Njih viđaš, njima kontaktiraš, koliko je neobično sve to? Neobično je pre svega zato što ima raznih sportista i to ne mislim na konkretno sportove, nego na ljude. I sad imate super zvezde, mega zvezde koje su svima, vidimo ih samo na TV ekranima. I čak možda najveće mega zvezde i ne uđu u to olimpijsko selo baš zbog privatnosti i zbog mira. Međutim, imate onu drugu krajnost, možda iz onih država koji nisu baš najrazvijenije države na svetu, koji samim tim što su došli uz pomoć pozivnice, i sad ne mislim na B norme, nego imate one države koje moraju da ispune kvote, dolaze tu samo da bi se slikali sa tim najpoznatijim sportistima na svetu i onda i možda imate nas neutralne, mislim da smo mi možda u većini i to je normalno, da nekako svako gleda svoj posao i gleda svoju trku ili svoj nastup da bude fokusiran maksimalno. I verujem da uglavnom svi mi posle nastupa možda ostanemo dan, dva i vraćamo se kući. Nema tu puno prostora da se bilo šta uradi. Tako da, ali ako gledamo čisto naš kolektiv, olimpijski tim Srbije, to treba da zamislite kao jedan, ne znam, komšiluk, ja bih rekao. Svi živimo u istoj zgradi. Ima taj medical deo, ima deo za medije, ima taj neki deo za razonodu, aj tako da kažem. Tako da svi mi imamo prostora i mogućnosti da se družimo međusobno i naravno tu se ponovo stvaraju neke mini grupe jer prosto ne može svako sa svakim da se druži. Ima nekih sportova koji su bliži ili neki koji nisu toliko. Tako da mi imamo neku grupu uglavnom iz pojedinačnih sportova koji se nekako više družimo i imamo prilike da se češće srećemo i onda naravno ćemo mi da se družimo. I naravno tu je podrška pre svega najbitnija jer ipak uvek imate oko 100-ak ljudi sportista plus staff koji je tu. Znači uvek imate nekih 150-200 ljudi koji su uvek tu da vas podrže. Pravi navijači. Tako, oni pravi navijači. Tako da to sigurno da je neka posebna atmosfera i samim tim to je lepota boravka u selu. Moram da te vratim na početak, u stvari mnogo pre ovog pravog početka kada je vrhunski sport u pitanju. Da ti je neko rekao kada si prvi put krenuo na bazen da te čekaju brojne olimpijske igre, jel bi mu verovao ili si išao samo da plivaš jer je lepo? Pa jeste, na početku je bilo lepo, onda kad uđete u taj profesionalni deo, onda shvatite da nije to baš tako bajno. Ali da, kad pogledamo u davnu prošlost pre nekih, 20 plus godina, sigurno da je društvo ono koje me držalo na bazenu, jer ipak pored škole, bazen je bila druga kuća, i tako da kažemo, i stvarno nikad nisam imao situaciju da me roditelji teraju da idem na trening, nego sam uvek ja bio taj koji pada sneg, pa dobro, idem peške, neću ići biciklom, neće me tata voziti, ići ću peške. Tako da mislim da je to u stvari jako bitna stvar kod tih klinaca, da se tu u stvari vidi ta prava želja. I ne za uspehom, prosto da imate želju da se bavite sportom i da budete tu na borilištu ili bazenu ili gde je god. Tu se u stvari pokazuje da li dete to zaista voli ili ide zato što roditelji hoće da ide.
A reci mi, kako se dogodila ta eksplozija? Ti si sa 17 bio evropski prvak? 18. Pa nepunih, 18. godina, da, nepunih. A sa 14 si tek negde definitivno prelomio da se plivanjem baviš na, da tako kažemo, skroz ozbiljan način. Da. Kako objašnjavaš tu brzinu kojom si stigao od nekoga ko je poželao do nekoga ko je stigao? Dobro, nije se tu desilo nikakvo čudo. Ja sam od svoje 7. godine bio na bazenu. Međutim, krajem 90-ih Bečej je bio isključivo vaterpolo grad. I tu čak nije ni postojao plivački klub. Tako da sam ja tek tu, posle 12. godine, uopšte mogu da se bavim plivanjem na nekom amaterskom nivou. I tu sam u stvari ja iskombinovao ta dva sporta, jer prosto u vaterpolu sam imao drugare, imao sam zabavu. Međutim, nisam imao uspeha. Tako da morao sam negde... Morao si nešto smisliš. Da. Morao sam nešto da smislim i tako za vreme pauze preko leta sam odlazio na bazen i odlazio sam na ta neka lokalna takmičenja u okruženju i to mislim bukvalno okruženje, znači ne Novi Sad, nego Ada, do 30 Senta km. i to. Tako je, do 30 km. Čak sam i prihvatao te neke polumaratone u Tisi, jer prosto falilo mi od uspeha. Prosto trebao mi je neki znak da zaista to što ja radim svaki dan na bazenu mi se vraća. I to sam našao u ovom sportu. I naravno, onima koji me ne poznaju toliko i nisu iz Bečeja, sigurno da ne znaju da sam ja stvarno od svoje 7. godine svaki dan bio na bazenu. Ali došao je taj period kad sam ja imao 14 godina i prosto morao sam da prelomim da li ću da se bavim jednim ili drugim sportom, ne može oba. I onda sam prelomio tako kako jesam i mislim da sam doneo dobru odluku. Još jednu odluku si doneo koja onako spada u ozbiljne retkosti kada je nivo sporta do koga si stigao u pitanju. Nijednog sekunda se nisi odrekao škole i to nimalo naivne škole i u stvari jednog vrlo teškog fakulteta. Kako si se borio sa tim lomovima kada ti nedostaje vremena i energije za jedno ili drugo? Ne znam, to je teško je pitanje. Prosto nisam... Teže je to što si uradio, nego pitanje. Da. Sad kad pogledam unazad, sigurno da je to bilo onako dosta izazovno. Međutim, ja kad sam završio gimnaziju u Bečeju, prosto ono što sam znao je šta neću da studiram. I tu je spadao i DIV pre svega, sigurno je bio top 3. I tu su još bili neki fakulteti koje znam da sigurno ne bih mogao da završim uz profesionalno bavljanje sportom. Misliš, ovo je baš lako i si završio? Nije lak fakultet, apsolutno. Naprotiv, tehnologija je... Ne. Tehnološki fakultet je težak fakultet. Jako težak, ali, da. Jako mali broj ljudi upisuje taj fakultet, još manje završava, ali sam prosto, čini mi se i kad sam upisivao fakultet i kad sam znao da čak za vreme prijemnog nisam tu, nego sam na mediteranskim igrama u Peskari, onda sam ja otišao kod dekana fakulteta i pitao ga da li je problem da ja posebno polažem pred komisijom taj fakultet i onda se i dekan iznenadio i pitao je čoveče, jel ti znaš šta upisuješ? I ja sam rekao da znam, tačnije mislim da znam, samo mi treba jedan termin da ja to probam da upišem. I tu sam vidio u stvari tu neku dobru volju ne samo dekana, nego i svih profesora koji rade na tom fakultetu, jer je to fakultet sa malo studenata, prosto tamo student nije broj indeksa, nego ime i prezime. I smatram da sam uspeo i da iskoristim taj neki momentum mojih dobrih rezultata i dobru volju, pre svega profesora. Ja sam upisao taj fakultet i faktički završio tako da ni jedan dan nisam živeo u Novom Sadu, nego sam uvek živeo po drugim gradovima u Srbiji. Ali prosto kad vi imate takve ljude na fakultetu kojima nije problem ako ja za vreme januarskog ispitnog roka sam negde na pripremama, da nije problem da ja dođem u februaru i da dođem u kancelariju i da ja polažem taj ispit. Tako da mislim da bez toga sigurno ne bih mogao da završim fakultet, ali je bitno da su oni videli da to nije samo jedan sportista koji hoće na ime i prezime da dobija ocene, nego smatram da sam svojim zalaganjem i svojim prisustvom zaslužio to da oni meni izađu u susret. Vidi, opšto i neorgansku hemiju spremiti sigurno ne možeš zato što ti neko izlazi u susret. Organska hemija je bila teža. Jel' tako? Jeste. Ja se sećam kad sam vidio prvi put dok sam ja studirao svoj fakultet, takođe važi za težak. Kad sam vidio tu knjigu, shvatio sam šta je tehnologija.
svaka čast. Mislim da je to onako impresivna stvar i da je jako važno. Nekako je sport jedna divna i krupna stvar i većini klinaca deluje strašno primamljivo, ali i ovo jedan bitan temelj i ti si baš tako divan primjer nekoga ko je obe te priče uspeo da izgura i stvarno mislim da je samo za divljenje. Da li ti je disciplina koja je potrebna za bavljenje možda najnezahvalnijom tehnikom plivanja i najtežim stilom, ako može tako da se kaže, i generalno individualni sport gde se od malih nogu ne boriš sa drugim ljudima, nego manje više isključivo sa sobom i sa vremenom. Da li ti je pomogla u ostalim sferama života? Da li te je naučilo da moraš da budeš strpljiv, istrajan i do kraja predan da bi uspeo? Apsolutno. I mislim da je to koliko je bitno u ovom sportu, toliko je bitno u svim ostalim sferama života i mislim da je to lekcija koja je najbitnija svima onima koji se bave sportom, jer smatram da pogotovo oni koji se bave bazičnim sportovima, mislim da moraju da budu izrazito disciplinovani i prosto druga formula za uspeh po mom mišljenju ne postoji. Tako da organizovanje sopstvenog vremena je jako bitno bilo u tom periodu kad sam ja pokušavao da završim fakultet i da postižem vrhunske rezultate. Moram priznati da su postojale godine kad sam bio uspešniji na fakultetu, a manje uspešan u sportu i obrnuto. Ali prosto bilo je teško izbalansirati to. I čak sam imao jednu zamrznutu godinu pre Londona. I mislim da mi je to možda najveća greška u mom studiranju, da sam ja pauzirao godinu dana jer sam mislio da ću biti uspešniji u sportu zbog toga, ali se ispostavilo kasnije da to apsolutno nema nikakve veze, nego prosto čovjek treba da tako kombinuje svoje vreme da može jedno i drugo da uradi. Ko može. Znaš, nije baš, deluje jednostavno kad tako kažeš, ali nije ni malo jednostavno. Tvoj sport je, svaki sport je na svoj način zahtevan, ali kod tvog sporta postoji jedna onako strašna stvar kada posmatraš sa strane. Ti u stvari godinu dana ili 6 meseci ili koliko jedan ciklus priprema za jedno takmičenje, hajde imaš kvalifikacije, polufinale i finale, ali radiš 6 meseci za 1 minut. Kako si naučio kao klinac da se za taj minut spremiš da si baš tada najbolji? To je sigurno jedan proces i mislim da taj proces traje mnogo godina. Jer kad pogledam svoju karijeru, vidim da to nije baš onako jedna linearna linija, nego je to eksponencijalni usponi i eksponencijalni padovi. Dobro. Tako da smatram da sam ja kao junior stvarno, ne mogu da kažem da sam manje radio, ali prosto imao sam osjećaj kao da mi je potrebno mnogo manje zalaganja da bih postigao taj neki uspeh u juniorskoj kategoriji, ako naravno ne može da se uporedi sa seniorskom kategorijom. Ali prosto ja sa 16, 17, 18 godina, ja sam imao svoj svet, taj neki juniorski, meni je samo to postojao. Međutim, kad je došla seniorska kategorija, odmah na početku je došla jedna stagnacija. Ako ne računam tu 2009. godinu koja je stvarno bila izrazito uspešna i mediteranske igre i univerzijada i prvo svetsko prvenstvo seniorsko i medalja na evropskim u malim bazenima, ali tad su bili i ti kostimi za plivanje i tu ima mnogo faktora i onda je došla 2010. godina kad su ukinuti ti kostimi koji pokrivaju celo telo. I ta 2010. godina je bio takav šamar za mene da sam prosto video da radim iste stvari kao do sada, ali sam neuporedivo lošiji. Mislim, ne znam šta se dešava ljudi, ali ja sam lošiji. Tako da od te 2010. godine do 2013. znači to su 4 godine, ja sam plivao identično vreme 4 godine. Nisam se makao. Tako da to je za mene stvarno bio ozbiljan šok da prosto ja se trudim sve više, ali štoperica pokazuje isto vreme. Ali nešto ne radi kako treba. Da. Tako da i to je bio taj period i pred London i sam London i to je sigurno najteži period u mojoj karijeri. Međutim, shvatio sam da prosto nešto mora da se promeni. I mislim da sam promenio sve na bolje. Promenio sam i grad, i klub, i trenera i sve sam promenio. I naravno onda kreće jedan uspon koji je trajao sve do 2017. godine. Tako da smatram da sam uvek donosio dobre odluke u nekim tim prelomnim momentima u svojoj karijeri. I onda sam shvatio već tu negde sa 27-8 godina da prosto
sve to iskustvo, jedno dobro iskustvo, da li su bili loši rezultati ili bolji, ja sam tek sa 27 godina, po mom nekom subjektivnom mišljenju, sam sazreo kao plivač. I jesam ja radio i sa sportskim psihologom i puno mi je pomogla i hvala joj puno. I radili smo baš pred Rio. Ali tek treba i taj Rio da prođe i da bude onako, po mom nekom očekivanju, manje uspešan. I tek tu negde sa 27-8 godina sam shvatio šta meni u stvari prija i kako treba da se ponašam i na takmičenju i pred neku bitnu trku. I mislim da sam sad u posljednje 2 godine i dokazao svojim konstantno dobrim rezultatima da sam uspeo da nađem tu neku formulu uspeha. I to ne mislim na treninge uopšte, nego mislim samo na ponašanje na takmičenju i kako se u stvari pripremiti psihički na sve to. Reci mi, od onoga što možeš da nam kažeš i što može da se opiše, kada treniraš, plivaš satima, moraš razmišljati o koje čemu, moraš imati u glavi, pretpostavljam, muziku ili ko zna kakve razmišljanja. U tih minut, jel stigneš da razmišljaš o bilo čemu? Ne, tu ne postoji razmišljanje. Razmišlja se na treningu, na trci se radi sve, to je automatizam. Prosto ono što ja radim je isključivo brojanje zaveslaja, jer prosto svaki plivač mora u svakom trenutku da zna na kom je metru bazena, iako postoje one bovice na 15, 25, 35 metara, ali to nije za nas, to je više za publiku. To je za gledalce, da. A ono što je najbitnije je da ja znam tačno uvek u tih 50 metara gde se nalazim, koji je zaveslaj u pitanju, da svaki zaveslaj bude apsolutno precizan i da kad dođe taj zid gde se mi okrećemo ili ulazimo u cilj, bude tačno tu gde treba da bude. I naravno, dešavalo mi se da prosto dođe, 50 metara, dođe 23. zaveslaj, fali mi još ovoliko. Ni tamo, ni tamo. Ni tamo, ni vamo. Tako da, to su sve neke, finese. Jeste mi to radimo na treningu mesecima i dođe trka i nešto se desi u glavi i prosto tu nešto fali ili ima viška. Ima viška, da. Tako da mislim da stvarno prethodnih par godina uglavnom sve moje trke su bile uspešne u bitnim trenucima i mislim da sad konačno sa 30 godina sam apsolutno sazreo. A reci mi, jel plivaš protiv ljudi koji su s tobom u bazenu ili samo se boriš sa sobom i sa vremenom? Jel znaš kada vodiš gdje su ostali? Plivam protiv ljudi uglavnom na treningu. I tu imam stvarno mlade momke koji su željni dokazivanja. I da te pobede, naravno, ako mogu. I tu naravno često dođe do nekih mini duela na treningu i to je super stvar. Međutim, u trci to ne postoji. I pogotovo u 50 metara apsolutno nema nikakvog prostora za gledanje. Na 100 metara postoji taj jedan okret gde možete i ne morate vidjeti nekog. Ali čovjek osjeća, iako su to debele staze koje ne propuštaju talase i sve to, ipak čovjek osjeća kad je stvarno gusta trka i osjeća kad, puca u trci i kad taj neko dolazi iza ili obrnuto, kad taj neko puca, a vi ipak uspevate da prestignete i to je u stvari, to je čar ovog sporta i to je lepota svega ovoga. Više voliš 100 nego 200? 200 nikako. 200 nikako. Što? Što? Pa sad možemo da pričamo o fiziologiji, ali mislim da to ipak ja kao neko ko nije školovan za to, ja mogu samo o mom subjektivnom osjećaju da pričam i prosto ja nisam taj tip plivača. Mišićna vlakna nisu stvorena za 200 metara. Prosto ja moju mlečnu kiselinu ne mogu da smanjim glavom, to prosto se stvara i prosto dolazi do ne zamora, nego do apsolutne nemoći posle 125 metara. Plivam tu disciplinu uglavnom na tim kontrolnim takmičenjima, zbog treninga, zbog mazohizma ili šta već. Ali stvarno bilo je toliko pokušaja u mojoj karijeri da probam tu 200-tku da otplivam. I to bude na nekom solidnom nivou i mogu ja i da oborim državni rekord svoj na 200 metara, međutim ja dobro znam šta to vredi u Evropi ili u svetu i to ne vredi puno. Tako da mislim da treba da se fokusiram, to jest fokusiram se na tu 100-tku pre svega jer je olimpijska disciplina, a moja nesreća što 50-tica koja mi ipak najjača disciplina nije olimpijska, ali o tome ne vredi pričati.
Tu ne možemo ništa da promenimo. Mislim, ljudi verovatno, kad kažeš 200 metara, i inače u većini sportova to deluje kao 200 metara. 200 metara plivanja je, na primjer, Bokokotorski zaliv. Na gomili mesta je širok 200 metara i to tek kad staneš nad vodu možeš da shvatiš koliko je dugo i naporno. Jel ti se dešavalo da ljudi ne shvataju koliko je teško to što radiš? Jer je plivanje vrhunsko zadovoljstvo. Naravno. Kada se pliva u nekom laganom ritmu, to je divna stvar. Onaj najlepši komentar koji ja dobijam, ja plivam onaj ženski stil. Tako da, ja ni ne pokušavam. Ali šta su delfini ležno, vidiš, pošto je krao muški? Kako se ova dva definišu? Ne znam, stvarno, za mene ležno misaona imenica, meni stvarno to najslabija tehnika. Naopako je nekako. Skroz je naopako. Delfin volim da plivam, čak sam i plivao tamo pre 5-6 godina. Imam poprilično solidan rezultat na 50 delfina u velikom bazenu. Ali ipak prsno je jako složena tehnika, tehnički najzahtevnija disciplina. Pa i najteža koordinacija ruku i nogu, je najneprirodnija čak možda. Mislim, fizički uglavnom govore da je delfin najteža tehnika, ali to samo zbog toga što oni koji se bave rekreativno plivanjem prsno koriste da uživaju prosto i to je onako jedno lagano plivanje sa glavom gore da se kosa ne pokvasi. Jasno. A delfin prosto ne može da se pliva lagano. Da može do 2 puta da se lupi i to je to. Jeste da to bude atraktivno za vreme rekreacije, ali stvarno tehnika koju ja plivam je kad se pliva tehnički apsolutno ispravno, koliko god to delovalo lagano, to je izrazito teško, kako fizički, toliko i za koordinaciju i dan danas i sad u ovom periodu kad je januar, februar, izrazito obraćamo pažnju na tehniku i to što si ti rekao da je muzika u glavi tako nešto za vreme treninga, apsolutno ima prostora jer trudimo se da svaki metar, svaki zavestaj bude što precizniji. Snima se i iznad vode, i ispod vode, gledaju se uglovi, tako da jako je složeno. Ja verujem da ljudima koji gledaju jednom u 4 godine plivanje to izgleda super i zabavno i brzo, međutim stvarno mora mnogo da se radi da to tako izgleda. Kada vidiš nekog, misli sad da ne načinjemo tešku temu o budućnosti plivanja ovde, ajde da se nadamo da će biti svetlija nego period koji si ti preplivao uz dosta muka. Da li misliš da će pomenuo si kostime u kojima se plivalo, da li misliš da će tehnologija imati sve veći uticaj ili će opet ostati na tome koliko sam čovek može? Jesu kostimi ubrzali, smanjili otpor, nekako slagali, ako tako može da se kaže malo, da je čovjek brže nego što jeste i sigurno sve te analize i bazeni sa vodom koja ide ka tebi ili gde plivaš malte ne uzbrdo, sigurno pomažu. Da. Koliko misliš da takve stvari mogu da poprave, ubrzaju plivanje, a koliko je do ljudskih mogućnosti? Ono što možemo sigurno da vidimo jeste da svi ti svetski rekordi koji su postignuti u tim kostimima, većina njih je već oborena. Tako da, pogotovo u mojoj disciplini, nerealno puno je skinuto tu. Čini mi se da je u kostimu svetski rekord bio 58,5-6, sad je 56,88. I to, ako pogledamo da je u kostimu se brže pliva, znači to bi sa kostimom trenutno bilo i 56,0 verovatno. Dok pogotovo u slobodnom stilu svetski rekordi dalje stoje. Kako na 100, tako i na 200. Nisam siguran za 50 da ne slažem. Mislim da i 50-ica ostala ista. Prosto kral je najbrža disciplina i tu nema puno prostora. Ne može mnogo brže. Ne može mnogo brže. Tu je sad taj Dressel koji je na ASL-u sad i obarao neke svetske rekorde. Ne mogu sad baš da garantujem da on tu nešto nije oborio. Ne pratim baš toliko kao moju disciplinu, naravno, ali sigurno da tu neke discipline stoje u mestu. Međutim, oni su manjina. Znači, i delfin, Dressel je 100 delfina oborio Phelpsov svetski rekord. Prsno je tu piti neprikosnoven. Na lejznom, sad ne znam trenutno ko je u velikom bazenu, ima tu jedan Kinez, ima tu još dosta Rusa koji plivaju jako brzo. Čini mi se da je tu rekord oboren svetski. Znači, to se i dalje pomera, iako kostimi su ukinuti pre 10 godina. Ali ako pričamo o tehnologiji i pričamo o biomehanici i pričamo o kamerama ispod vode, mi
zaista zaostajemo. I to je u stvari najveći hendikep svih nas, jer prosto, ne znam, uzmimo jednu Holandiju koja je mala zemlja, ali koja ima od Inge de Bruyne pa sve do sad, do Ranomi, Kromowidjojo, imaju stvarno fantastične sprintere, nisu nešto specijalno, ajde, fizički jesu oni jaki, međutim, tehnika i preciznost tehnike kao Japanci, na primjer, toliko su dominantni, to sve zahvaljujući, oni imaju u Eindhovenu jednu laboratoriju gdje sam ja bio jednom ili dva puta, gdje to košta dosta, da oni snime moj start, da snime moj okret, da snime moju tehniku. I to sam ja uradio 2 puta u životu. A Ranomi svake nedelje. Ali oni ostali to imaju na raspolaganju apsolutno uvek. Da ne pričam da su one omega ploče za merenje, elektronsko merenje vremena uvek postavljene. Dok kod nas u državi ona elektronika koja postoji nije uvek tačna. Tu se vidi u stvari prava razlika i ja konstantno imam utisak u svojoj karijeri da ja kad napravim jedan korak, svet napravi 2. I to je u stvari najteža borba svih nas, jer prosto mi se i dalje borimo da greju bazene, da imamo startne blokove, da ne pričam da mi u Srbiji dalje nemamo omegine startne blokove. Jedini u regionu, ako se ja dobro sećam, a mislim da sam možda Makedonija nema. Ali mi dalje nekako improvizujemo te startne blokove sa onom platformom za zadnju nogu, to se pravi, to se sklapa. Mislim, nije to baš toliko skupo. Da ne pričam da mi i dalje nemamo olimpijski bazen sa 10 staza, sa 50 puta 25 zatvorenog bazena, da ima jedan pomoćni bazen, da mi možemo jedno evropsko prvenstvo da održimo. Tako da mi smo i dalje mnogo zaostali za svetom. Znači da su rezultati tim bolji, ako ih tako postaviš, i nemamo Indonežane, kao što je. Da. Reci mi, postoje različite škole plivanja i različiti pristupi. Od Evropljana pomenuo si Holanđan, nema da Holanđanke su tu nekako veća sila. Italija, Francuska tradicionalno imaju dobro, Mađarska, Rusija, Britanija. Čemu smo mi najbliži, ako bi tako moglo da se kaže? U stvari, da li postoji neka prepoznatljiva balkanska, lokalna škola plivanja ili se kupi od svakog po nešto? Balkanska postoji, to je Snađi se. To je balkanska škola. Mi težimo ka nekoj zapadnoj školi. Iako su nam Mađari tu komšije, imaju stvarno neverovatne rezultate, ali sa njima nikad nećemo moći da se uporedimo jer njihova infrastruktura je mnogo daleko od nas. Možda na Adi ima manje nego na tamošnjem ostrvu bazena. Tako da smatram da je mađarska škola isključivo od kvantiteta se dobija kvalitet. I smatram da Mađari, koliko god bili uspešni, nemaju toliko preciznu i toliko pedantnu školu kao, na primjer, jedna Holandija ili Italija. Ali prosto njima je od pre, 5, 6 ili 10 godina to nacionalni sport. I tu se upumpava ogroman novac. I tu i na klupskom nivou su veliki novci u pitanju. Tako da tamo svaki klinac hoće da se bavi plivanjem. Kod nas se plivanjem bavi klinac koji ne može da upadne u vaterpolo tim. Ajde tako da kažemo. Tako da Srbija i region ima taj problem što nema masovnost. I mi se trudimo, posljednjih par godina zaista postoji ta neka namera da sarađujemo sa nekim zapadnim zemljama u smislu savjetovanja. I mislim da to radimo dosta uspešno. Ali za neku ozbiljniju priču su naravno sredstva najveći problem, tako da mi i dalje smo u toj balkanskoj školi. Reci mi, kad vidiš klinca na bazenu, šta pomisliš, šta im kažeš, ili te pitaju nešto? Ja sam taj tip kome ne prilaze klinci. Ne znam, zato što sam takav kakav jesam i zato što sam onako dosta introvertan. I uglavnom, ne svi, ali većina klinaca imaju strah, sem kad sam na takmičenju pa hoće sliku i onda priđe mama i tata pa pitaju, ili možda oni. Ali uglavnom na društvenim mrežama dosta poruka dobijam u smislu. I ono što meni možda najviše smeta je da najčešće klinci pitaju a šta piješ od suplemenata? Savremeni svet. Tako da konstantno postoji ta neka potražnja za čarobnim štapićem. I mislim da
Imamo dobre klince, imamo dobre kadete, dobre juniore. Malo ih je, ali ih imamo nekako. Tako su se rodili. Nisu rezultat sistema, ali treba ih čuvati i mislim da trenutno kroz neke razvojne kampove koji sad postoji, trenutno se dešava na Košutnjaku gde ja treniram, prosto moramo da ih čuvamo jer teško da će neka nova generacija svake godine da dolazi. Ja spadam u tu neku generaciju kada smo Lenđer i ja pokrenuli to neko juniorsko plivanje i mislim da ne pogrešim. Naravno, Velja Stjepanović je 3 godine mlađi od nas, ali prosto on je stvorio se čovjek iz Dubaja. Tako da ako gledamo čisto srpsko plivanje, moram priznati da od te moje generacije smo čekali 10 godina da se pojavi jedna Anja Crevar. I mislim da posle Anje Crevar smo opet čekali nekoliko godina da se pojavi jedna Nina Stanisavljević ili Uroš Živanović koji trenutno kao perspektivni mladi plivači konkurišu za te neke dobre plasmane na juniorskim takmičenjima. Međutim, znači to su, možemo da ih izbrojimo i daj Bože da oni u juniorskim kategorijama postignu nešto, da javnost sazna za njih i daj Bože da oni u seniorskoj kategoriji istraju, da ne znam, zbog škole ne odustanu ili im se nešto ne desi, ne daj Bože, ali prosto, ili ih sistem prosto ne uguši. Ali prosto mi moramo njih da čuvamo jer oni će nositi srpsko plivanje za nekoliko godina. A brzo će doći do tog prelaza između juniorskog i seniorskog koji je inače težak. Pomenuo se društvene mreže pa se prizvao. Jedno pitanje je kako postati bolji na 200 metara, prsnim nećemo odgovarati. Koje vežbe uopće mogu da se rade u teretani? Odnosno, šta su tvoji suvi treninzi? Obično ljudi misle to ako ne možeš da plivaš, možeš nešto drugo da radiš. Šta zaista može da se konstruktivno radi kada nisi u bazenu? Da. U zavisnosti od tipa plivača, da kažemo da li je sprinter, srednjoprugaš i dugoprugaš, sigurno da ja kao sprinter moram da obratim pažnju na maksimalnu silu u teretani. To se radi, mogu da uporedim čak i sa atletikom. Znači radi se klasične one vežbe iz teretane, radi se duboki čučanj, radi se zgib s opterećenjem, radi se bench press, radi se mrtvo dizanje. Znači moramo da radimo na maksimalnoj snazi. Ali uglavnom ja u toku jedne nedelje, pored 2 ili 3 teretane, klasične sa tegom, odradim još 2 treninga bez tega i to su jačanje kora jer je stabilizacija u vodi izrazito bitan. Radimo sa gumama, radimo sa TRX-om, mora da se jača taj neki balans trupa na suvom kako bi taj trup mogao da konektuje ruke i noge u vodi. To su specifične vežbe, tu se ne radi baš ono što čovjek radi svaki dan. Za svaku tehniku postoji neka specifična vežba. Tako da, naravno, dosta se radi na suvom i kažem, u zavisnosti od toga da li neko sprinter ili nije. Ja kao sprinter mogu samo da kažem ono što ja radim jer se ipak u to razumem. I to je u stvari, sprinter mora biti ekstremno jak, mora biti mnogo eksplozivan, mora biti skočan, tako da su to neke stvari koje mora čovjek da popravlja u teretani. Šta ti najteže pada od tih treninga? Šta najmanje voliš? Pa najmanje volim da plivam puno. Mislim, to puno, naravno, sad su to neke konotacije. Ne mogu ja da plivam kao neko ko pliva 1500 metara, ali za mene je svaki trening od 5000 metara puno. Dok je za nekog ko pliva 1500 malo. Tako da sad je taj period godine, sad ajde uplivavamo se, početak je godine, ali prosto ti dugački treninzi izdržljivosti su mi, najteže mi padaju u bazenu prosto jer mnogo me umaraju, ne samo fizički nego i mentalno. Tako da, naravno, ne može da se preskoči, mora da se uradi i šta je to. Kad si umoran i razmišljaš o tome kojim bi putem ponovo, jel bi opet skočio u bazen i bio to što jesi? Ne znam, to je teško pitanje, da me ne shvatite pogrešno, ali volim to što radim. Ali sad kad bih morao da pređem ovaj put, znajući šta me sve čeka, nisam siguran da bih ponovo radio, ali prosto sam uvek imao tokom ove karijere dovoljno motivacije i dovoljno razloga da ni u jednom trenutku ne odustanem, jer prosto
Smatram da čovjek, ako misli da može da uradi nešto bolje i da ima prostora za napredak, prosto naći će motivaciju da nastavi. I ja sam uvek imao taj osjećaj. I dalje imam taj osjećaj i zato se bavim još ovim sportom. Ali da sad imam 14 godina i znam kakvih 16 godina me čeka u životu, mislim da bih bio u plivanju, da bih shvatio to možda malo ležernije i da bih, naravno završio bih ovaj fakultet i mislim da bih se više usmerio ka nauci uz plivanje, ali sa manje pritiska. A da si neki drugi sport mogao nekada da biraš, a da nije vaterpolo koji je blizak? Onda bi to bio kajak. Jel da? Da. Mora voda i mora sam protiv svih. Mora voda. Moji sugrađani, 2 olimpijca, 2 Marka, Novaković i Tomićević su mi prijatelji dugogodišnji. Čak smo Tomićević i ja igrali vaterpolo do te neke 14. godine. I čak jedno leto sam, čini mi se baš u toj 14. godini, sam bio na Tisi i veslao sam 3 meseca i svideo mi se sport. Ali imao sam već 2 sporta u rukavu i trebao sam da vagam, mislim da je bilo previše, ali mislim da bih birao kajak. Šta ćeš pratiti na olimpijskim igrama, koliko ti naravno dozvole? Ti imaš praktično 2 dana takmičenja od kvalifikacije do finala, je li tako? Tako je. Znači do 5. ćeš ostati u Tokiju. Šta bih pratio? Pa pratio bih atletiku, ali to uglavnom pratim Oni su u kontraritmu, da, oni su onih drugih 7 dana. Da. To bih pratio bih košarku, pratio bih gimnastiku, kajak naravno i naravno sve ove ostale sportove gdje su naši učesnici. Znači, ja ti želim i dobar rezultat u Tokiju i prvo za početak želim nam svima da taj Tokio dođe kako bar sada mislimo da će doći 20. nekog jula i da neće biti daljih pomeranja, odlaganja. I ja bih jako voleo da pred Pariz 2024. ipak pričamo o tvom 5. odlasku na olimpijske igre, iako sad verovatno misliš da je to predaleko i... Jel razmišljaš o kraju? Jel razmišljaš o tome ne, trenutno ne. Još uvijek ti je znači lepo kad pričaš? Razmišljao sam mnogo i često sam razmišljao o kraju i taj kraj je trebao da bude sad, možda i malo ranije. Ali kad sam već odlučio da ću da je nastavim i da guram do kraja, onda smatram da ne treba razmišljati o kraju. Iako naravno u svojoj glavi imam zacrtan period do kada će ovo sve da traje, ali mislim kad već čovjek se uhvatio tog posla, onda ne treba da razmišlja o kraju, nego da taj neki krajnji cilj odradi kako treba i da to sve bude na kraju onako kako je čovjek zamislio. Ali da sam razmišljao o kraju, pa razmišljao sam ja i za Rio da će biti kraj, pa tu sam. Vidi, gdje je 16, tu i 20 godina plivanja. Hvala ti puno na vremenu koje si izdvojio. Ja ti želim da budeš zdrav, srećan ove godine, kao i svima, mnogo više nego bilo šta drugo. A ne sumnjam da ćeš u Tokiju biti pravi i da ćeš biti bolji nego ove godine za nama i bolji nego i 2019. Iako ti nisi zadovoljan rezultatom ove godine, odnosno prethodne, sada već verujem da to ide na dobro. Puno ti hvala na vremenu koji si izdvojio i stvarno mislim da je cijela tvoja priča i sportska i ova van sporta jako dobra, jako dragocena i da oni koji je budu čuli imaju šta da čuju. Hvala tebi na pozivu i na lepim željama. Ništa, ti plivaj, nastavi, bori se, vidjet ćemo u Tokiju, a sljedeća epizoda olimpijskog podcasta dovešće nam nekog sasvim drugog.